Poštovani gledaoci, dobrodošli. Moje ime je Đorđe Đurđev, a vi pratite pregled prve srpske CSGO lige. Sa mnom u studiju Marko Rema Stojmenović i Vukan Svojić. Dobrodošli. Bolje te našli, takođe. Za vikend je odigrano prvo kolo prve srpske CSGO lige. U subotu su postignuti sledeći rezultati. Nation je bio bolji od Psihoaktiva rezultatom 2-0, a istim rezultatom Brutopija je bila bolja od ekipe Executorsa. Negde favoriti su ipak opravdali očekivanja. Rema, tvoj komentar prvog meča. Da, i Nation je dokazao zašto je on osvojio prošlu ligu i dokazao zašto je favorit za osvajanje i ove lige. Mislim da su predobro igrali momci, pogotovo na kešu kada su dobili 16-0, na trenu opet 16-3, mislim da je 12-3 bio half i onda posle toga završili su mapu. Tako da svaka čast i Nationu, svaka čast i Psihoaktivu, ipak i Nation je i više nego jak protivnik za Psihoaktiv i mislim da će biti teško Psihoaktivu sada i da dođe do ta top 4 mesta, tako da ono, Nisu se nešto predobro pokazali. Mislim da je Nation stvarno pokazao šta ume i šta zna. S druge strane, Brutopija je posle nekoliko meseci problema oko igrača dobro započela prvu ligu Srbije. Da, imao sam tu priliku da pričam sa Jurićem baš pre meča i mislim da mi je rekao da su tipa dan dva pre početka lige u stvari počeli opet da vežbaju. Kao što si rekao, menjali su igrače. Tako da idu na tu neku komunikaciju, neće tu biti nekog spremanja što se tiče taktika i to. I za Executors se to pokazalo kao dovoljno. Executors su dobro prošli kroz kvalifikacije, delovalo je da možda mogu da stignu do jedne mape protiv Brutopije. Nix je poprilično dobro igrao u kvalifikacijama i u ligi, bio jedan od njihovih boljih pojedinaca, ipak nije bilo dovoljno. Vezali su nekoliko rundi u drugoj mapi na Cobblestonu, ali je Brutopija imala odlično prvo poluvreme, 14-1, i jednostavno je bilo prekasno za Executors da nešto urade. Nakon tog meča, nakon tog poraza i promene u ekipi, iz ekipe su izašli crnogorski igrač Maiden i Nix iz Hrvatske, tako da ćemo vidjeti Čivija i Žileta, Zeda. U drugom kolu. Da, već u drugog kola. To je manje više sličan sastav koji su Executors imali u prvoj ligi, da, u prvoj sezoni. Tako da ćemo vidjeti šta će doneti Čivi i Žile. Znam da je Maiden vodio ekipu, dok je bio, sada ćemo vidjeti ko će to da preuzme Lesi i da li će to da donese neki boljitak za Executors u narednom periodu. U nedelju drugog dana, praktično takmičenje, odnosno prvog kola, odigrane su još dva meča. CS24H je protiv ekipe 3-3-1 odigrao 1-1, dok je u drugom meču tog dana CSGO-RS bio bolji od ekipe Hate, što je onako interesantno imajući u vidu da je Hate dobio prednost, odnosno direktan poziv za prvu ligu Srbije. Ali Rema, prvo da čujemo tvoj komentar meča CS24H i 3-3-1. Pa ja mislim da su i svi fanovi iznenadili na taj rezultat 1-1. CS24H na Koblu jeste se pokazao kao bolji tim i igrali su dosta bolje, međutim na Miražu mislim da uopšte nisu delovali kao tim, pogotovo na njihovoj CT strani. 3-3-1 je radio šta je hteo, Hogar je isto dobro čitao situaciju ekipe CS24H, sećamo se tih raševa koji su bili na sajtu kada je Hogar znao da je ekipa na nekom forsu, da kažemo, mislim nije force, full buy, ali sa nekim manjim utilitijem i onda na kraju videli smo kako se to završilo. Čak i komentar Nemanje Kingora da, koji je napisao show, tako da sve u svemu CS24H jako su bili favoriti za dobijanje tog meča, igrali 1-1 i sad koliko će se oni dobro pokazati i da li se tu pracuje, diskutovali smo o tome, vidjet ćemo u sledećem kolu. Da li misliš da to može da bude problem za njih, imajući u vidu da nisu startovali pobedom onako kako su očekivali i znajući da je Kingor onako to doživeo prilično emotivno? Pa definitivno, zato što ja mislim i oni su znali da su jedni od favorita za ta top 4 mesta i opet izgubiti protiv ekipe 3-3-1 koja se sastavila od, recimo, skoro od pre nekih dve nedelje za kvalifikacije. Jesu oni svi dobri igrači tamo i videli smo šta oni u stvari mogu kad im ide, ali ipak Kingor je možda očekivao više i treba je definitivno više da očekuje. CSGO-RS protiv Hejta 2-0. Da, kao što si najavio, zanimljiv meč između ekipa koja je dobila mesto, jedna koja je možda više zaslužila to mesto, samim tim što su završili kao top 4
u prvoj sezoni, međutim nisu imali 300 igrača, a takvo je pravilo. Pravila su pravila. Tako je. A CSGRS pokazali su, ipak bili su, ja bih rekao, blagi favoriti u tom meču i pokazali su to, uspeli su da dobiju rezultatom 2-0, 16-10, 16-12. Međutim, ja iskreno mislim da Hejt ima tu mnogo da žali, jer su u oba meča bili itekako dobri sa rezultatom, bili su aktivni, bili su blizu. Ni u jednom trenutku nije izgledalo kao da CSGRS vodi tu glavnu reč i da je odavno rešen pobednik. Kilera iz Makedonije je igrao odlično za Hejt, mada mislim da ih je u nekim situacijama možda i koštao barem jedne mape, ako ne obe. Ipak, CSGRS uzeli su pobedu, ja da sam u njihovom mestu ne bi bio zadovoljan, mislim da oni moraju daleko bolje ako žele da ponove uspeh iz prethodne sezone i da završe opet u top 4. Čuli ste šta naši analitičari imaju da kažu za prvo kolo prve srpske CSGO lige. Nakon kratke pauze čućemo šta možemo da očekujemo u drugom kolu i to sa novim gostima. Ostanite uz nas. Dobrodošli nazad. Sa mnom u studiju Dušan Maletić, vama već dobro poznati analitičar u e-fragu. Dušane, dobrodošao. Hvala. A pored Dušana i danas imamo specijalnog gosta, gospodin Nikola Aničić, poznati kao Nikolarn, dobrodošao. Hvala na pozivu i drago mi je da sam ovdje. Prvo, hvala što si izdvojio vreme da se malo družiš sa nama, ali da nam se na samom početku ti predstaviš, pošto sam ja siguran da bih nešto preskočio pokušavajući da kažem čime se ti sve baviš. Pa, u suštini, da se svedemo na ono glavno i osnovno, full-time streamer na Twitchu već 2 godine, tako da sam ono od nekog svog zadovoljstva to pretvorio sve u posao i to se tako ide. Kako ti se čini prva liga Srbije u Counteru? Ovo je nešto što je počelo prošle sezone, evo sad već druga sezona, pa se nadamo da ćemo napraviti tradiciju ko zna koliko. Iskreno, prvo kolo nisam uspio da ispratim što zbog biznisa, što zbog streama i tako dalje, ali prošao sam kroz highlightove, kroz sve vodove pre, tako da sam izuzetno zadovoljan i odzivom publike i vidim da ste se potrudili maksimalno i da ste svoje srce ubacili baš u projekat, tako da sam izuzetno zadovoljan i izuzetno interesantno sve izgleda. Evo, tamo da porazgovaramo malo o drugom kolu koje će se odigrati sad za vikend, dakle 11. i 12. februara, a prvi meč u drugom kolu biće između ekipa iNationa i Executors. Neka tvoja prognoza? Pa, moja prognoza tu je, u suštini svi imamo tog nekog favorita, to je iNation i mislim da tu neće biti problema da pobede 2-0, jer su i u prošlom kolu pobedili Psihoactive 2-0, tako da neće to biti problema. Dušane? Da, čist favorit ovdje iNation. Ekipa Executor su u prvom kolu igrala protiv Brutopije, izgubila 2-0. Doduše, Brutopije tu imala neverovatne mape, ali to je mlada ekipa, željni su igranja, ali jednostavno iNation i iNation, znamo ih svi po skillu koliko su dobri, timska igra je tu naravno i jednostavno dobili su u prvom kolu Psihoactive na cashu sa 16-0, to jednostavno ne možeš protiv iNation u ovom slučaju, tako da je to 2-0 za mene. Drugi meč u drugom kolu biće između ekipa 3-3-1 i Psihoactive. Tvoja prognoza? Moja prognoza bi ovdje bila 1-1. Iz prostog razloga što je Psihoactive u prvom kolu igrao protiv iNationa i nije baš imao neku šansu da osvoji neki bod, tako da se nekako uznam da će se potruditi sad, ako ništa, barem taj jedan poen da uzme. Ovo je njihova šansa da. Za taj prvi poen. Dušane? Da. Ne, ima šanse za njih, naravno, ali mape koje ja vidim da će se ovdje igrati, nekako ne idu njima u njihovu korist. 3-3-1 je jedina, to jest jedina ekipa sa CS24H koja ima taj jedan bod i zaista su zaradili taj jedan bod koji su osvojili protiv ekipe kao što je CS24H, tako da 3-3-1 ovdje jednostavno po meni bar ima više skila i čini mi se više timske igre da jednostavno osvoji ovo i da uzme danu. Derbi drugog kola odigraće se u nedelju sa početkom od 15 časova, to je 12. februar, između ekipa CSGRS i Brutopije. Tvoje mišljenje? Moje mišljenje je da će to stvarno biti jedan meč koji ne treba propustiti u ovom kolu, posebno zato što tu možemo vidjeti pravi duel između Jurića i Impulsa, tako da moja predikcija je tu 1-1. Obojica su imali odlično prošlo kolo, tako da to je baš ono meč za pogledati. Da, složio bih se u potpunosti i ovom bi ja rekao da je ovo 1-1, jer jednostavno spomenuo on Jurić, imao je nevjerojatno prvo kolo. Impuls je bio malo tiši do duše, ali opet i on ume da odigra, vidjeli smo to ranije online, da odlično odigra sa AWP-om. Tako da jednostavno mape koje će biti odgovaraju obema ekipama, tako da bi ja rekao da je ovo 1-1 i da će ovo biti zaista izvanredan duel. Na samom kraju, posljednji meč drugog kola, Hejt protiv ekipe CS24H, koja je na iznenađenju u prvom kolu ostala, po znacima navoda, na samo jednom bodu.
iskreno moje predikcije za to je 2-0 za CS24H, što zbog mog nekog ličnog favorita kolege streamera Kingora na čelu, tako da, na, moje mišljenje je tu 2-0, bez nekog ono objašnjenja. Dušane? Da, Hejt je odigrao odlično u prvom kolu, da se nalažemo, i dosta su namučili ekipu CSGRS, ali CS24H jeste CS24H, svi znamo tu ekipu, zvali su se Resistance pre, ne znam, mesec dana, sad imaju Dekije, po meni pojačanje umjesto Turoka, videli smo ih u prvom kolu, jesu izgubili tu jednu mapu, ali opet 3-3-1 je zaista se namučio da uzme tu jednu mapu i sve u svemu mislim da na čelu s Kingorom, kao što vam već spomenuo, mislim da ovo CS24H uzima i da će to biti 2-0. Dušane, hvala na analizi i hvala na pomoći. Nikola, tebi hvala na gostovanju, pa slobodno nam dođi još nekom drugom prilikom. Slobodno me pozovite još puno puta. Za sam kraj emisije spremili smo vam 5 najboljih poteza iz prvog kola prve srpske CSGO lige. Hajde da ih pogledamo. Pobednika prvog kola birate vi i to glasanjem na linku koji vam se nalazi na ekranu. Hvala vam što ste pratili pregled prve srpske CSGO lige. Moje ime je Đorđe Đurđev. Do sljedećeg viđenja. Prijatno!